Idemo sada uživo u Tiršovu ulicu ispred Univerzitetske dečije klinike. Naime, tamo opština Palilula donosi na nefrološko odeljenje deci 3 aparata za merenje pritiska. Naša ekipa je tamo i Maja Živanović. Majo, dobro jutro. Dobro jutro još jednom. Nismo ispred. Evo nas na odeljenju nefrologije Univerzitetske dečije klinike. Lep povod, kao što si rekla, i lepa saradnja opštine Palilula i Univerzitetske dečije klinike. Tim povodom razgovaramo sa Aleksandrom Jovičićem, predsjednikom opštine, i profesorom doktorom Zoranom Radojičićem, direktorom ove kuće u kojoj smo sada. Za početak, Aleksandar može da nam kaže kako je uopšte krenula ova saradnja o ovoj kući. Koliko smo mogli da čujemo kroz medije svih ovih godina, uvek nešto treba i potrebna je rekonstrukcija, ali ovo je jedan lep gest. Da, pa naravno na inicijativu domaćina pozvali su nas i danas ćemo potpisati jedan protokol o saradnji gde ćemo u budućnosti svi zajedno baviti se da na neki način omogućimo što bolje zdravlje naše dece, i mi smo danas u poseti doneli poklone u saradnji sa kompanijom Galenika. Kao što vidite, ove aparate za pritisak koji su specijalni aparati za merenje pritiska za decu. Na taj način želimo da pošaljemo snažnu poruku, a i podršku koliko je važna ova tema, a u budućnosti spremamo, kada potpišemo ovaj sporazum, akcije da naši lekari i naše sestre divne posete predškolske ustanove na teritoriji naše opštine i na taj način održimo kreativne radionice, preventivne radionice gdje ćemo deci objasniti koliko je važno da se pregledaju, da idu kod doktora, da se ne plaše belih mantila ili kako već kažu čika doktora, ako ne budeš dobar ideš kod čika doktora, pa da na neki način imamo strah kod naše dece. To su sve lepe stvari koje će nam omogućiti da sutra u godinama koje dolaze imamo bolje statistike, bolje rezultate, a ono što je važno to je da će ova ustanova uvijek imati podršku i prijatelja kada govorimo o opštini Palilula. Cijela Srbija dolazi ovde, naravno i Beograd, naravno i Palilula. Šta za vas se ovo znači? Pa pre svega želim da se zahvalim predsjedniku opštine i opštini na ovoj inicijativi i da kažem par reči na vaše uvodne rečenice. Želim da naglasim da Ministarstvo zdravlja poslednjih godinu dana je izuzetnu pažnju obratilo na dečiju kliniku i pre nekoliko dana smo otvorili magnetnu rezonancu koju vrednosti od 1.300.000 eura. U ovom trenutku nabavljamo opremu od 5 miliona eura, spremamo rekonstrukciju ove zgrade i spremamo novu zgradu, u procesu smo donošenja tih odluka. Tako da ovo što je javnost dodatno obratila pažnju na Tiršovu je rezultat te pažnje koje vlada i Ministarstvo zdravlja daju Tiršovoj. I ovakve inicijative kao što je inicijativa naša i opštine da napravimo saradnju i na tom nivou, da oni pomognu u svom segmentu, da mi sa njihovim građanima na opštini takođe sarađujemo i sa našim lekarima napravimo akcije, jedna sjajna ideja, i na taj način ćemo uspostaviti jače kontakte, a sve u cilju boljeg lečenja naše dece i pružanja idealnih uslova, najboljih uslova po evropskim standardima za lečenje naše dece. Hvala lepo. Studio, toliko za sad od nas. Imaš li neko pitanje, Adrijana? Sada ne, Majo, pozdrav. Evo imamo već gošće u studiju. Pričamo